Tradicionalno četvrtu godinu za redom u Progorejacima se održava gulaš i jada. Organizator Dragan Vasić. Dragane, kakva je zainteresovanost ove godine i koliko je ekipa ovdje u Progorejacima? A s obzirom da vlada korona, dobra je. Imalo je ekipa, mnogo se prijavilo, malo i nije došlo, ali smo zadovoljni, imamo 18 ekipa, došli su iz Jaše Tomića, iz Vojvodine, imaju i Sarajeva, došli su i naši meštani da nas podrže, nadamo se da će biti dobro, ovo je zaredom četvrta manifestacija, valjda će do godine biti bolje, pomogli su nam malo i opština, Krki, što kaže Gane, svi su nam pomogli, da će Bog da bude i bolje do godine. Saša Bošković je predsjednik žirija za najbolji gulaš u Progorejcima. Da li ćete biti strogi ove godine? Kao i svake godine, jer već četvrtu godinu zaredom sam, imam tu čast da budem predsjednik te komisije koja ocenjuje gulaše i kako koje godine sve više i više se pojavljuje takmičara na kuvanju gulaša, konkurencija, koliko sam ja do sad mogao da primetim, je žestoka. Pored gulaša naših domaći, imat ćemo takmičare u kuvanju mađarskog gulaša, što se dosta razlikuje od našeg, riblje čorbe i poneko prase, a imamo i goste iz Belegiša koji kuvaju papazjaniju. Šta je to papazjanija? Pa teško je reći, ali brdo mesa i povrća, kad saberu one njihove šerpice i lonce, to ispadne mnogo sočno. Prošle godine su ih kuvali, mi smo onako svi bili... Biće, neće, međutim, od toga oštalo ništa nije posle ručka. Kako vi birate najbolji gulaš? Pa ima tu par parametara gde ljudi greše, pa kaže, jao i ukus. Ukus, naproti svemu, se ne ocenjuje. Zna se šta ima tu. Od boje mesa, skuvanosti mesa, tvrdoće mesa, gustine gulaša, znači ukus, to je već stvar ukusa, što se kaže, svakog čovjeka koji proba. Jer niko od nas isto ne može da to oceni i da oseti taj ukus. Svako ima nešto svoje. Znači ima, kažem vam, par parametara. Ja sam na dosta mesta u Srbiji išao i sudio, kako reći, sad ocenjivao te gulaše, tako da sam se već baš izveštio u tome. Bićete strogi, znači? Pa bez presedana bilo kome, a vidim već da dolaze, druže, brate, kako ćemo. Ja kažem, lako ćemo, samo vi skuvajte. Miladin Pavlović, ispred ekipe koja dolazi iz Beograda i Vojvodine, predstavite nam svoju ekipu i zašto ste došli danas ovde u Progorejce? Prvo bih pozdravio ove lepe i čestite organizatore koji su se potrudili da ovako sve bude lepo, sa jednom ljubavlju, kao i svake godine, priušte nam jedno veliko zadovoljstvo da svojim umećem u gastronomiji, u kuvanju, predstavimo svoje predele odakle dolazimo. Kao što ste malo pre rekli, jedna mešovita ekipa i iz Beograda, i iz Vojvodine, ja sam iz Stajićeva, iz jednog lepog udruženja kuvara amatera Stajićevska priča, koje broji jedno 15 vrsnih kuvara. Inače, dolazim sa jučerašnjeg manifestacije Novosadskog sajma, gde smo odneli sve prestižne nagrade. To ne znači da smo najbolji, ali svaki predeo dakle dolazimo nosi svoje čari u ovom lepom kuvanju, pa tako da smo danas spremili jedan neobičan paprikaš gulaš koji govori o svemu onome odakle dolazimo, sa dosta ljubavi, sa dosta jedne energije koja se toliko vremena skupljala posle ove bolesti, posle ove korone. Svi smo željni da se lepo družimo, da donesemo sve ono što je najlepše u ovoj gastronomiji. Milomir Gačević, hirurg plastičar na Vojno-medicinskoj akademiji iz Beograda. Doktore, težak posao imate, a imate i ljubav prema gulašu, otkud to? Pa nije to ljubav prema gulašu, pazite, to je ljubav prema prijateljima. Ja sam skoro bio, kad je bila kosidba u Arilju, i tu sam 11-12 godina, isto sa mojim prijateljima koji su jednim dijelom ovde. Dakle, ovaj domaćin koji je danas ovde i ima jedno 10-12 mojih prijatelja koji su ovde. Dakle, to je druženje, to je ono što ja želim.
A moj posao je posao hirurgije, to je posao moja profesionalnost, ja se time bavim. Ali verujte, posle hirurgije mora neka relaksacija, mora druženje, mora prijateljstvo, a ja to iskoristim na ovakve načine. Evo danas je na svu sreću i divan dan, za razliku od juče, divan dan, divni prijatelji, divan gulaš, pa svakako volim i gulaš, tu ne mogu da kažem. U svakom slučaju, volim ovo i drago mi je što sam ovde svojim društvom i prijateljima danas. Vi svakako volite lepotu, s obzirom da se bavite plastičnom hirurgijom i ulepšavate žene. Pa pazite, ja jesam esteta, ne znam, eto, igrom slučaja, od mladosti se bavim time i volim, što kaže, lepo, volim lepe žene, jeli, šalim se naravno, volim da napravim lepe žene, iako ste vi žene sve lepe. Ja sam malo prije prošao ovaj kraj, rijetko prođem ovde, iz ovu dolinu od Aranđelovca do Lazarevca i tako sam lagano vozio i gledao da zaista oči svoje napojite tom ljepotom. Očigledno da je to nešto što izvire iz moje profesije estetskog hirurga. Eto, to je to. Bavim se time, družim se. Ja se inače čovek, rekao bih, sa sela, iz jedne crnogorske familije i ovo mi je sve poznato, ali ja to nisam zaboravio, nisam odbacio, bez obzira na neki moj uspeh u hirurgiji, ja se ipak bavim i ovim, odnosno družim se i želim da sve ovo ispratim.